Znate, u umjetnosti nešto znači i ima neku vrijednost samo ono što, do čega si sam došao. Falsifikat ili oponašanje ili ponavljanje nečega nije stvaralaštvo. A ljubav jeste stvaralački čin. I čovjek mora sam da nađe svoj put. I u tome i jeste anomalija čitave stvari, da gospodin akademik govori da, za ljubav, da je za ljubav potrebna edukacija. Ne, edukacija je potrebna samo za higijenu polnog čina. Šta to znači? To znači jedan vrlo mali segment ljubavi. Postoji takozvana žudnja, neki to zovu nagonom. Životinje imaju to samo u periodima raznim. Pa se kaže da se kuja tera. A to on zna, pa juri kuju samo tada kada se tera. A čovjek je od toga, mislim, od produžavanja vrste napravio jedno duhovno i senzualno uživanje koje je samo njegovo, koje je stvaralački čin čovjekov. Kroz istoriju on je stvorio od ljubavi, kako da kažem, ne samo od nagona koji tomu je Bog dao, on je stvorio nešto više. Hoću da kažem da ja nikad nisam gledao, nisam voleo da gledam tuđe predstave, jer sam znao da će uvek nešto od onoga što gledam da upadne u moju predstavu, pa da će mi kvariti homogenost moje misli. Kako da vam kažem? Nešto me slabo vi podstičete u mojim nastojanjima da dokažem da je ljubav nešto što čovjek mora da stvori sam. Ako je to stvorio edukacijom, onda to više nije ljubav nego veština. U mom poslu se uči samo gluma, jer je to veština. Gospodje Basel? Molim. Šta? Ja vam, Zanemila. Kao da smo mi sada unapređujemo nešto i da treba i seks unaprediti, a zaboravljamo da su prošle preko ove planete jedna civilizacija mezopotamska koja je upravo propala kad joj je seksualna obsesivnost postala Sodoma i Gomora, tako se i kaže. Rim je, prvi znaci propasti Rima su upravo bili u opsednošću seksu. I ovo što se danas dešava sa porno industrijom, pa čak i sa tom edukacijom, izvinjavam se, akademiče, ali je isto jedan od znakova da ova civilizacija ide prema svome kraju. Znate, počela je ova civilizacija sa Francuskom revolucijom, recimo. Ako se sećate, Delacroix ima sliku Marijane sa golim grudima na barikadi, juri sa zastavom, i ono što je danas seksualni simbol je za Francusku revoluciju bio simbol socijalne pravde. Razumete? Mislim, stvar nije tako jednostavna. Propalo je mnogo civilizacija i mnogo je civilizovanih obsesija seksom propalo i bilo uzrokom propasti. Zato ja tvrdim da ne postoji edukacija za ljubav. Možda postoji, možeš negdje da naučiš tehniku seksa,
ali verujte mi, zbog njih to govorim, to vam neće pružiti užitak. Nije to vežba, nisu to vežbe na spravama, pa da imate trenera. Razumete, to hoću da vam kažem. Tu nema trenera. To mora svaki čovjek sam da otkrije. Svojom mačtom, svojom fantazijom. I ne zato da učini život lepim, što je isto jedna od parola ovog sistema u kome živimo. Život uopšte nije potrebno da je on lep. Potrebno da je on sadržajan. Nekad je mnogo sadržajniji kad je bolan, nego kad je gemütlich, prijatan. Ja, nemojte da se mislite da se ja borim protiv prostitucije i protiv pornografije. Uopće mi na pamet ne pada. Ja smatram da su, upravo sam govorio o tome, da su upravo prodavačice ljubavi bile poštovane žene u društvu, jer su donosile ljudima ono što nisu sami umili da pronađu. One se bave u stvari najplemenitijim poslom. Nadoknađuju nesposobnost muškarcu. Ali je, mislim, zato vas, hoću da vas upozorim da je to tek zamena za ono što bi trebalo. One pomažu u nevolji. One su prva pomoć. A ako hoćete da imate sadržajan život, a jedino ljubav može da vam ga da, taj sadržaj, vi morate da prođete kroz sve muke, kroz sve moguće patnje, ljubomore, zavisti, kroz sve moguće neprospavane noći, da biste došli do neke predstave o tome koliko je čovek čoveku potreba. Recimo, vidite kako ova devojka ima lepu kožu. Normalan čovek. Kako pogleda, on naravno ne postaje agresivan, nego ja sam joj zahvalan što je to otkrila, da ja mogu da to vidim i da konstatujem da još toga ima.